treće odlučujući set. Pobednik odlazi u finale. Na sledi su Koperta. Treći set igra se do 15. Jedan nula. Manuva, ti tu puši na bloku. Jedan dva, kopi tu puši na napadu. Na sebi se odnozi sam. Četiri pet. Nastavi si sad. Pet pet. Prvo na stranu. Thank you.
Sara, Sara. Sabra Sales. Rosa Sara. ¿Sabes eso? ¿Osmos? Der Torze. Ja, das ist gerade zu spät. Genau, da du. Und das ist ein Service. Der Torze. Se tira mais. Copa com a Sérgio. Клинки на без скакач. Копата на Селису. Sei tu sa. Ai,
Rezultato BET-13. Nemanja Nacijević i Nemanja Komar. Stiži ga pomoć od treće, dajte aplauz i za jedan iz drugi par sa tribina. Sjajno smo već gledali ovog puta. Triki nebeći skakač. Odlaze u finale. Kopetili sa igraćom za treće mjesto.